Dört koca bilinim. Ne adam bu var ya? Oldu. Biraz korkma da razı. Yok. Hepsi kapıda. Hadi bu. Jedna mašina ovde radi. Prvi sloj debljina 7-8 cm. I još 4. Od gazde, on ima 160 radnika i u ovom trenutku još 5-6 gradilišta. Zdravo, zdravo! Ovo je... Prvi sloj će biti danas završen. Sve zavisi od bitumena koji je na granici kad će prođe. Tako mi je rekao, nema bitumena. Rade dve mašine, ovde je ova druga, tu je valjak i sve ostalo što treba. Dakle, danas se završava prvi sloj, plus minus 6 ili 7, i drugi sloj 4 ili 5, otprilike, ne držite me za reč. Evo, to je današnja priča. Stefan je pre toga snimio početak radova, ovo je da... Prvi sloj danas radite dokle? Samo do kružnog toka, gde je tam pod. Da, sutra nastavljate. Sutra nastavljate. Koliko je debljina? 6, 7, 8, prvi sloj. 8. 8. I drugi još 3, 4? 3. 3. Bravo. To je neki normativ, je li tako? Tako normativ. Alal vera, brate. Dakle, saobraćaj se ovde odvija, tako da znate danas za bolnicu u Gnjilan i sve ostalo danas možete ovde, jer će danas asfalt prvi sloj da se završi skroz. Saobraćajci su konačno stigli. To je dobro. Meni ne smetite. Evo ga, stiže drugi sloj.